kome ako nisam u životu odmogao, sigurno sam mu 1000 puta pomogao. I to uopšte nije priča o Vujoševiću, o njegovom konceptu. On na neki način, evo ovaj uspeh Partizana u fudbalu pokazuje da taj njegov koncept borbe sa državom je bio izgubljena bitka i bio je negde suštinski bitka koja ne može se dobije. I da je bio to potpuno pogrešan put koji nikuda nije vodio. Kome, ako nisam u životu odmogao, sigurno sam mu 1000 puta pomogao. Potpuno pogrešan put koji nikuda nije vodio. Kome, ako nisam u životu odmogao, sigurno sam mu 1000 puta pomogao. Ali ta stalna potraga za spoljnim neprijateljima, za Čović, ovo, ono, levo, desno. Kome, ako nisam u životu odmogao, sigurno sam mu 1000 puta pomogao. Evo sad ima, ka Partizanovoj upravi u fudbalu, aj spašavajte košarkaški klub, majke. Stvarno? I da mi sad rešavamo neke probleme koji su u drugim sportovima, tako mislim, to je po meni potpuno stranko. Kome, ako nisam u životu odmogao, sigurno sam mu 1000 puta pomogao. Da ste vi nešto od neke druge stvari u životu radili, mene to ne zanima. Te priče, Crvena zvezda Beograd, Crvena zvezda Beograd Diva, Crvena zvezda Telekom, Crvena zvezda je samo jedna. Dobro, ali... I ima svoj mladi tim koji se zove SMT. Uz dužno poštovanje, ako ste vi pokazali, da li je to sad to klub FMT, ovam, to me ošte ne zanima. Kome, ako nisam u životu odmogao, sigurno sam mu 1000 puta pomogao. Potpuno pogrešan put koji nikuda nije vodio. Potpuno pogrešan put koji nikuda nije vodio. Potpuno pogrešan put koji nikuda nije vodio. Potpuno pogrešan put koji nikuda nije vodio.